Fitness studio Bojana će vam pokazati kako treba vežbati. Devojke, dobro jutro, izvolite. Dobro jutro svima. Kao što ste navikli od nas, mi ćemo vam pokazati nekoliko vežbica za različite mišićne grupe. Pa ajmo, devojke, da krenemo, jel može? Evo je muzika, uspravan stav i krećemo sa iskoracima. Ajmo, desna i dole i gore, lagano. Leva, dole i gore. Desna, znači trudimo se da koleno ne prelazi nivo stopala. Ok, ajmo okret, malo opustimo noge i ponovo desna, može, idemo desna, dole i gore. Dole je udah, gore izdah, još jedan. Ok, dobro je, malo noge opustimo. Može propadanja, spustimo se dole na šake, stopala blizu zadnjice, šake i idemo vežbicu za ruke. Krećemo, devojke, ajmo. Udah i gore izdah, jel može? Jel sve u redu? Jeste? Tako je, odlično. Gore je izdah, dole udah. Radimo onoliko ponavljanja koliko nam prija. Vremenom će se to povećati. Idemo još 4, gore izdah, može, izdah je na usta, udah na nos, još jedan i to je kraj. Dobro je, lagano, ustajemo, opustimo, ajmo da uzmemo, devojke, tegiće, da malo pojačamo i krećemo sa ispadima, jer može, ajmo u jednu stranu i vraćamo gore, tako je, lakat u plafon, druga ruka ka podu, dole je udah, zastanemo i vratimo gore. Znači vežbica za noge, za cele noge, ali vrlo dobro se angažuje i unutrašnja loža. Idemo još. Odlično, udah. Tako je. Stopala paralelna, prenesemo težinu na nogu. Idemo još 2, devojke, može? Odlično, rade nogice, rade, jel da? Kraj, to bi bilo to, dobro. I idemo vežbicu za strup, posljednja vežbica. I krećemo, idemo dole i gore. Znači, kolena blago savijena, karlica napred, vežbica za struk, ne mrdaju se kukovi. Može druga strana, devojke, ajmo, druga strana i krećemo dole i gore. Dole udah, gore izdah, lepo radi struk, još jedan. I to bi bilo sve od nas za ovo jutro. Pozdrav! Eto, ako uspete kod kuće, kada budete pokušavali da vežbate ovo što savjetuju naše instruktorke, da budete i ovako ujedno nasmijani i veseli, onda je to